jedan neobičan bračni par. Yunus Emre Dogan, je li tako? Ja sam lepo rekla, iz Alanje i njegova supruga Milena Zarić Dogan. Kao što sam već rekla, ti si iz Alanje, iz Turske. Jeste. A Milena, ti si iz... Ja sam iz Valjeva. Iz Valjeva. Znači, ljubav jednog Turčina i jedne Valjevke. Zajedno ste od 2020. godine. I vaša ljubavna priča u stvari pokazuje koliko smo mi, Srbi i Turci, zapravo slični, je li tako? Jeste. Može se reći. Upravo ste, je li tako? Potpuno. Kako ste se vas dvoje upoznali? To je bila ona godina korone. Jeste. Je li tako? I ona izabrala Tursku za odmor i ja sam radio na plaži i tu smo se upoznali, menjali kontakt i tako je počela naša priča. Tako je počela priča. Da. Pa tako je, to, ona se ne samo da se odmorila, nego se vratila i zaljubljena, je li tako? Zaljubljena nešto kasnije. Kasnije, je li? Ali da, ali mi je bio sjajan odmor, neplaniran i zaista su nas oduševili sve ovi Turci, mogu pomoći. A kako je to, kako ste se upoznali, kako je taj kontakt krenuo? Ti si radio u hotelu, je li tako? Pa zbog pandemije si počeo da radiš novi posao na plaži. Jedan dan moj menadžer mi je rekao, Emre, ti moraš da znaš srpski. A ja kažem, pa šta će mi srpski? I onda kaže, ovo godine samo dolaze Srbi i Rusi u hotelu. Ja sam rekao, okej, ali tad sam znao samo kako si, šta radiš, ništa drugo. I onda kad su došli oni, ja sam video i mnogo mi se svidala Milena. Ali oni su došli, drugarica njena i Luka, naš sadašnji kum. I ja sam rekao, mislio da oni su zajedno, Luka i Milena. I to si se razočarao. Teo sam da proverim da li su zajedno, hoćete li da spojim ležajke. I onda kad su rekli oni ne, ja sam rekao, to je to, idemo dalje. To je moja šansa. Tako je. Onda mogu da napravim na srpsku, da učim još malo. I tako je počela naša priča, svaki dan smo blejeli na plaži. Tako je. Tako je. I onda u februaru, pošto zbog korone nisam mogao da idem na fakultet, sve je bilo online, i ja sam došao u Srbiju na odmoru. A do tad ste imali kontakt, ili tako? Jeste, jeste. Ostali ste u kontaktu. Da. I ti si došao u Srbiju? Pa onda... I javio se kome drugom. Hvala Bogu, sve je bilo zatvoreno, ona došla kod mene. I tu smo popili kafu, pričali. Ona prvi put tad je verovala da ja mogu da budem taj čovek koji ona stvarno planirala... Za život. Za život, da. Kaži, Milena, tvoje. Pa da, vidiš kako lepo naučio srpski. Prvi put ovako pričam. Pa hvala ti što si to ovde ispričao. Ja iskreno nisam očekivala kako će ova priča da se razvija, da ćemo doći tu gde smo sada, da smo u braku. Ali sam htjela da pružim šansu u toj priči, zato što prvi put da ta neka veza na daljinu, koliko god je ova udaljenost sad najveća moguća koju sam mogla da zamislim, mi je delovala realno, zato što je on stvarno pokazao odlučnost da želi da dolazi i htjela sam da mu pružim šansu i onda sam stvarno shvatila koliko mi je lepo sa njim i koliko mi nije teško, koliko mi ništa ne predstavlja problem, ni ta daljina, ni karte, ni testovi za koronu, ništa, da, i vakcine, sve može. Sve ćemo prihvatiti. Sve je prošlo, sve. I kako si ti odlučio da ti sad ovde živiš, je li tako? Da, ovde živim. Meni je bilo... Znači, vi ste u stvari, izvini što da se vratim sad samo na tu, to me sad zanima. Vi ste se tu, popili ste kafu, shvatili ste negde da ta priča može da se nastavi, ti si se vratio. Pa da, ja sam 6-7 puta došao u Srbiju da je vidim. Kad idem na aerodrom, oni kaže, opet ti. Tako mi znaju. Malo smo pravili problemčiće, ali sad imaš boravak. I onda posle kolikog vremena? Znači, od 2020. ste zajedno, onda si došao, dolazio. Ja sam došao prošle godine na početku avgusta. Da. I došao sam i tad smo počeli da živimo zajedno. A kada ste se venčali? U oktobru prvo. Jeste pravili svadbu? Pravili smo u Tursku. Kakva je bila ta svadba? Sad mi objasnite to. Kao naš brak, sve mešali to. Malo srpsko užičko kolo, malo naš kolo. Sve je bilo pomešano i baš je bilo lepo. Imali smo goste iz Srbije i 70% Turci, 30% Srbi. I svi kažu da su baš... Lepo veseli. Lepo su se proveli. A ste se vi ste se sigurno najlepše proveli. Mislim da smo mi oduševili njih tamo, kakvi smo ljudi. Verovatno i oni imaju predrasude kao i mi, ali baš smo bili veseli i ispoštovali smo njihovu muziku sve do kraja. Iako naravno to je nama interesantno i sve, ali opet je drugačije. Nismo baš navikli da je non-stop to. Oni su isto nas ispoštovali sa muzikom, imali smo svoj deo.
I, kako da kažem, stvarno, ljudi su toliko oduševljeni završili tu proslavu i čitavo letovanje. Mi smo napravili tu veselje više dana. A onda si ti posle rešio da se preseliš u Srbiju? Ja sam već, ona je došla na odmoru, ali ovaj put sa majkom, sestrom i zetom. To ću ja objasniti, zato što mi smo se venčali prošle godine u oktobru, a svadba je bila ove godine u septembru, tako da smo mi već bili... Faktički, da, u braku. U braku, samo smo pravili svadbu. I kako su reagovali rodbina, prijatelji tvoji, kako tvoji? Pa moja majka nije verovala da ću ja oženiti Milenu, zato što ona uvijek kao čuje neku priču nedelju dana, a posle toga nema više, ali ovaj put ona vidi stava, ja putujem. I posljednji put ja sam rekao, majka, ja idem u Srbiju. Kaže, pa dobro, lepo. Kažem, idem da živim, kao, ne lupaj, lažeš. Ja kažem, majka, ozbiljno idem, pokazujem karte, ali vidi da nema povratne karte. Ona počela da plače, ali sad ona mnogo voli Milenu. Svaki dan Milena mi pošalje poruku kako da odgovorim svojoj majici. Kaže, moraš da učiš turski više. Tako da mnogo voli moji Mileni. Milenu, pa mislim da i njena majka. E, da, kako su tvoji? Osoba koja me najviše voli u Srbiji, mogu da potpiše to. Posle mene. Da. Kako su prihvatili tvoji tvoju ljubav? Pa moji su... Sada mogu da kažem, već je sve sjajno. U početku, kako je bilo, to ne znam ni sama ja, mislim da je to sakriveno od mene. Ali da je bilo sve brzo i glatko i onako bolje nego što sam očekivala, jest, iskreno. Da. Što su oni tačno mislili, kako su se pribojavali, to je već... Ali to je normalno za svaku ćerku. Jest. Ja sad razmišljam, ja da imam ćerku, sad u Srbiji, ja ne bih pustio da ide u Tursku. Nikako u Tursku. Za dečko. Ja ne bih to... I stvarno... Da, i njega kad pitaju ljudi, pa kao... Sad zamišljaju da su možda svi ljudi kao on, ali ja ne volim da generalizujem i kažem, vodite računa, naravno. Da, različiti su ljudi i ovakvi i onakvi. A kaži mi, kako si naučio tako dobro srpski? Evo, učiteljica. Pa kako je učiteljica? Je li ti bilo teško? Mi najviše svađamo kad ona mene ispravi. Ali to stalno traje, svaki dan za nešto me ispravi i na kraju ja ne smem više da pogrešim. Da ne svađam. A je li tačno da ima sličnih, je li ti primećaš te turcizme u srpskom jeziku? Jeste. I da ti je lakše zbog toga? Da. I ja mislim da osoba ko zna i turski i engleski može da uči srpski 3 dana. Je li da? Da. A kaži mi, a hrana i to, koliko je to slično? Slično je, samo oni imaju mnogo više začine i to meni se ono teško padalo u početku da to sve stvarim kad sam tamo na duže, ali sad sam se već navikla pa mi je i ljuto, nije ništa preljuto, sve mogu da... Dobro, mi imamo i mali predrasud i prema turskoj kuhini, tu ima dosta i povrća i drugo, to je jedna druga vrsta. Neki začini nam onako smetaju, ali kod njih je različito, kod nas je u restoranima stvarno bolja usluga, ali kod njih kući, kad njihove žene to naprave, to stvarno naprave previše hrane i preukusno bude i kvalitet mesa. Šta ti najviše voliš od srpske kuhine? A da nije turska? Ali nije turska, ali moram da priznam, vaše sarme su bolje nego naše. Slažem se. Da, kad je juneće meso. I moja tašta, ona najbolje sarmu napravila. Jel da? Sigurno. I mogu da kažem još... kako se zove... Šta još voliš to? Pa, grašak. Grašak? I čorbe voliš. A jel ste, živite u Valjevu ili u Beogradu? Ovde u Beogradu. Ovde u Beogradu ste sad. Znači, sledeći put, molim te kada dođete, da hoću da Milena nauči da priča turski. E, sad ona ide na kurs. Jel ide na kurs? Objasni. Da, krećem sada u januaru na kurs. Ja već znam ponešto da kažem i razumem neke reči, ali ne mogu bez kursa, zaista. Da, teško, teško. Sam talenat kao ja. Dobro, želim vam puno sreće u braku i kao što sam rekla, sledeći put malo na turskom da čujemo. Ovo će biti emitovano tu negde u vreme Dana zaljubljenih, tako da baš, evo, lepa priča da pokažemo kako ljubav zaista ne zna za granice i po 1000. put to u bliže na studiju mi dokazujemo, evo, vašom pričom.